Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u ovu epizodu na kanalu ljudi. Danas nastavljamo dalje s Minecraft preživljavanjem. Ljudi, ako želite još vidjeti Minecraft preživljavanje na kanalu, lupite jedno 5000 lajkova, lupite taj subscribe da postanete dio najjače mafije. I naravno ljudi, ne zaboravite me followat na Instagramu. I ljudi, samo da vam kažem da sutra u 12 sati izlazi Ćofijeva epizoda Minecraft preživljavanja, tako da svi pogledajte obavezno šta se desilo kod njega. A sad uživajte kod mene i idemo intro kaj... Znači, stali smo točno tu, ne baš točno tu. Ako ste gledali kod Ćofija epizodu, onda znate šta smo napravili. Jer radimo na izmjence. Jedna epizoda kod mene i jedna kod njega. Ja bi sad trebao srušiti drva, jer nam drva baš treba. Ima puno ovih kostrova što me napadaju. Jem ti pitu, gle ovo. Dođi vamo, međede, međetski, sapanistički. Još me uptio, šta ti je? Ljudi, on će mene uptio, ja ne mogu da vjerujem. Ne. Okej, imamo tamo dva kostura. To ćemo i nije riješiti. Daj mi sve ovo. To mi treba. Ljudi, trebaju mi drva, ali mi treba iron. Treba mi iron da bi mogu kraftat, kako se zove, škare. Da možemo sa škarama uzeti ovo, jer imam neku ideju za dekoraciju. Ali čekaj, prvo da riješim ove kosturove da me ne ubijaju. Le, pa ubit će me. WTF. Nemoj, dođu vam majmune, majmunski, sapanistički. Ala, pol srca mi ostalo. Gle, ovo sve vi na mene idu, šta je ovo, atentat na Šimeta? Jel moguće? E, super, uglavnom ljudi, idem prvo probat naći put nekakav za dole. Ovdje je puklo nešto, šta je ovdje puklo? Creeper, ja mislim. Mislim da je ovdje rokno creeper, mi ćemo pokušati, gle ovo, još uvijek sam slab sa srcem. Ja ću pokušati ljudi ovako kopat, treba nam dosta ovog cobblestona, a i trebamo naći iron. Pa vam se javim ljudi kad nađem taj iron. Oh, vidi šta sam našao, coal. Jel me zezaš, gle ovo. Daj mi sve to. Treba mi to, daj mi to. Gle, koliko ga imam, moguće ovo. What the fuck, gle ovo. Koliko već imam? Imamo 10 koula smo nakopali i još ga ima! Buraz, ja ne vjerujem. Ljudi, pišite mi u komentarima koliko ste vi našli koula najviše. Meni ovo za sad, ja mislim, jedno najviše što sam mogu naći. Ajmo dalje tražiti dijamant. Dobro, dijamanta, treba nam iron. Šta pričam ja? Evo ga ljudi, iron! Nice! GG! GG, koliko ćemo ga naći? Treba nam... Dva irona, ja mislim da nam trebaju. Tako da ćemo uzeti za sad to, koliko imamo ih, 6 komada. Mislim da je to dovoljno, idemo van. A, u, kiša pada. I neki zvukovi. U, još malo pa će... Jo, ja nemam vune! Shit, gdje su ovce? Trebaju nam ovce, trebaju nam ovce pod hitim. Ja moram ljudi naći ovce, sam da malo da vidim, možda ovdje ima ovaca. Negdje sam ih vidio. Evo ga čuketna, nećemo čuket ni ništa. Olo miran budi međede, nemoj lajat na mene, majmune jedan majmunski. Onda vidim džima. Au, pa ovo nema ovaca ljudi. Ovdje nema ovaca, gdje bi se mogla nalazit ovce, ja nemam pojma iskreno, ovo je Ćofijeva kuća. Ljudi, jel vi mislite isto što ja mislim? Da kažete da prenkamo Ćofija, a? Malo da mu kuću ovoga... uništimo. Mislim, neće to Ćofi uzeti za zlo, razumijete, ali ćemo mi njem pomoći nazad se graditi u kuću, ali malo da ga prenkamo. Ja mislim da to bilo fair i korektno. Jel ovo ono što ja mislim da je? Jeste. To je to, ljudi. Ako upali, ako dobijemo, ako uspijemo dobit... Ne, shit, vodu. Možda rukom moram kopat, čim da kopam? Molim te, daj, dropaj. Evo ga! Ha, ne laži, dobili smo ono što nam treba. GG. Idem ja sad brzo ljudi dole. Idemo pokušat sačekat da dođe dan, a tamo ćemo dole kod nas promijeniti neke stvarčice. Jer imamo možda kleja. Kleja sam negdje vidio. Mislim da imamo ovdje klej. Tako da ću iskopati taj klej, jel će nam trebat. Evo imam ga ovdje, gle. Imamo ovdje klej. Ovo nam ne treba. Uzet ćemo taj klej. Će nam trebati. Daj nam to. Gle, koliko kleja.
Ali vidjet ćete kak ćemo Čofija prankat. Ala ljudi, jedva čekam. Baš me zanima kako će on reagirat na to sve. Ali ćemo prvo uzeti ovo. Daj mi to. Daj mi to. Daj mi i ovo. Daj mi ovo. E tako. Imamo sad 64 i ni bitno koliko, ali imamo dovoljno. Idemo sad mi to sve ljudi ispeć. I ovo možemo zakrpat sad. Pa da, pa GG. Pa GG. Pa po to sam išao. O, bravo. Daj mi to sve, tako. To, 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 zakrpaj to, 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 to. I jesmo sad sve zatvorili, mislim da jesmo. E, super. Dobro. Kako bi možda i ovaj gornji dio. Ja sam malo da to maknem. Evo ga ljudi. Ali meni se ovo realno ne sviđa. Možda da cijeli gornji dio premijenimo u cobblestone. Mislim da će to biti puno ljepše i bolje. Ajde im to napravo pa se čujemo. Evo ga. Mislim da ovo sad puno bolje izgleda. Definitivno je bolje. E sad meni treba chest. Jer ako ja umrem neće valjati. Da li imamo ovo? Crafting ima. Napravo ćemo ovak gdje imamo dupli chest. I sad ćemo taj dupli chest bi mogo staviti realno ovdje. Pošto tu nemam ničeg. Tu ćemo staviti ovo sve. Ovako meso. Hranu ćemo staviti prvu. Ovo ćemo ostaviti. Šta nam još treba, ne treba nam ovo više, drva. I to je to. Zapravo nije to to, gdje nam je peć? What the fuck, ja nemam peć. Kako to moguće, da ja nemam peć? Čekaj, stavit ćemo tu, stavit ćemo to tu i nek nam se peče. Pola ćemo uzeti, polu ćemo staviti tu. Stoji i sad ljudi kad se ovo ispeče, tamo ću imati i za škare, da možemo dekorirati našu kuću, a imat ćemo i za... Razumijete, upaljač malo da se poigramo sa vatrom i Čofijevom kućom, a bit će zanimljivo ljudi, vjerujte mi. Okej, mislim ljudi da imamo dovoljno sad, da ja vidim kako se prave škare. Okej, ovako se prave škare, imamo škare. Kako se pravi upaljač, ovako se pravi upaljač. Ništa ljudi, morat ćemo čekat da prođe kiša pa vam se javljam taman kad kiša prođe. Evo ga ljudi, tamo nam se ispeko i ostatak irona, njeg ću spremit tu. Imamo i škare, škare sad nećemo koristiti, nego sad idemo ljudi do Čofijeve kuće da vidimo šta možemo napraviti zanimljivo sa njom. Pomoću mi njem nazad da on ju sagradi, ali dok je ovako, mislim, jeftina, moramo ga malo trolat, razumijete? Ajmo mi nju ljudi zapalit. Čofi nije trenutno tu. Čofi nam je ošao ručat. Taman bi ja njeg mogo fino malo prankat, taman ćemo ga zvat kada se vrati. Ajde vidimo kako će to ugoriti. Ja se nadam ljudi da, ovo, da će ovo fino goriti, ja se nadam da hoće. I nadam se da će prank upalit, nadam se da nam se Čofi neće puno naljutit. Ali bože moj, gle! To moramo malo, ne bi bilo u redu, pa pravi prijatelji to rade, moramo jedan drugog trolat. Možete zapalit, gdje još malo gori? Gdje još? Gdje još malo, e tako. To to to, da mi budemo sigurni. Se to širi. Evo ga ljudi, gledajte ovo. Ja ne vjerujem. Gle ovo. Ala. Ljudi, ja sam se maknuo malo odavde da Čofi ne bi posumnio da sam ja. Reći mu da je udario grom i da se to sve zapalilo. Možda nam povjeruje. A vi lajkajte ovaj video ako želite da ga još prankamo. Znači, nemojte da niste lajkali. Ej, upre. O, snijemo ga. Ajmo da snijemo. Moram poslije gdje negdje zvan me vrtak. Čofi. Obično ću... A? Di si? Evo me, na serveru sam, ajde da snimam ovo, brate, obično sam tipa, posle moram da... Ja već snimam, prekinuo sam upol snimanja, majmune, majmunski. Šta snimaš? Evo, radim si kuću, uređujem, Čofi. Gdje ne laži? Da, uređujem si kuću. Čekaj, samo da namistim, evo, mikrofon. Da, polako, dobar je, nemoj se skirati. E, dobro. Da. A? Ovdje nešto gori, šta je ovo? Šta gori? Nemam pojma našto gori. E, ovoga, idem ja drva malo sasjeć, pošto mi treba. Pošto mi treba drva još. Znaš, ali imam neku dekoraciju što bi si radio u svojoj kući, pa mi treba baš drva puno. Ej, meni isto, ja sam mislio da dižem još jedan sprat na moje kuće. E, gdje je moja kuća? Ne znam čopi gdje. Čekaj bre. A? Stani malo, čekaj sekundu. Stani, evoga, ovo tvoja pećina, dobro? Da, pa tu je moja pećina. Čekaj, ovdje je početak ostrava i moja kuća je... Čofi. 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 Alo.
Majmune, jedan glupavi! Da li je zašto si mi za... Šta si mi radio s kućom, majmune? Ma nisam ništa! Pa zapalio si mi cijelu kuću! Nisam! Pa majmune, mutavi, pa nisam ti ja zapalio kuću! Pa glupa... Udario grom, evo. Da sad vam, aj sad dođe vam. Evo, kiša pada, ugašće, kiša pada. Ugašće, nemoj ćofi, kiša. Pa šta da ugasi, gre pa da moje peć gore, još ja gledam šta radi peć na nebesima, rekao bug neki. Ćofi, jel vidiš, grmi. Grmljavina, ćofi, nisam ja. Pa nisam ja. Ma šta nisi ti, ko je drugi? Ma majmune, nemoj mendola, slušaj. Ja unutra sam cijelo vrijeme radio, gradio svoju bazu. I čuo sam grmljavnu. Moguće da je grom sašio u kuću i to se zapalilo. A ti si majmun jedan ovo napravio. Gle ovo, pa sad nemni bazu. Vratit će tebi za ovo, pa šta sam ti rekao? Majmune, ja... Znači, za ovo... Znaš što ću ti napraviti za ovo? Samo se drži. Polako, polako. Pa kiša gasi, gle, vidi. Ugasla kiša. Konju, nemam ništa, alo. Pa grmljavi da nisam ja, što ti mene džadžuješ kad nisam ja kriv? Majmune. Ti si majmun jedan. Evo vidiš da je ostalo, imaš, evo blok ti jedan, evo vrata gore imaš, ćofi. Evo, imaš gore vrata. Bravo. Se vratim, šta radim s time, se obesim. Ja ne znam što ti mene napadaš, ja ne znam o čem ti radiš, šta ti pričaš. Neće tebe napade, ode ja u svoju kuću, ti idu u svoju, šta brige. Ja ode u svoju kuću. Koju moju kad si mi unište, majmo jedan. U moju kuću, ha ha, ćofi. Napada me ovaj spodoba. Aj bog. Ja se nadam da ste uživali u ovoj epizodi, ako jeste, obavezno ostavite taj like. Ako želite da još prankamo ćofi o Minecraftu, da ga malo izluđujemo, pa gledajte ono, lupite jedno 5000 lajkova i mi ćemo to uraditi. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi, do tada, lijep pozdrav. Ne zaboravite pogledati ćofije video.